To je Radnički koji je ispao iz prve lige, oni su prošle godine administrativnim putem ušli u prvu ligu, igrali fenomenalno i u zadnjih nekoliko kola ispali iz te prve lige. U odnosu na taj sastav promenili dosta roster, napravili jednu borbenu ekipu, verovatno ga Pirotska publika pamti sa čelu sa Kostićem, što je bio prošle godine u Plani, preprošle godine isto u Radničku 1950 iz Kragujevca. Taj jedan vrlo dobar igrač koji pravi veliku razliku i dosta problema je Pirot uvek pravio, da kažem, za ovih nekoliko godina zadnjih. Spojeni sa dosta tih mladih, agresivnih igrača, jedan stil igre, Gaj koji, da kažem, imam dosta kontranapada, dosta skoku u napadu, igraju na posled više, što bi mi treneri rekli. Mi trebamo da odgovorimo na njihovu agresivnu igru, da se ne zbunimo na njihove brze napade, nego da odgovorimo tom tranzicijom u defanzivnom smislu pre svega i da postavimo sve to u 5-5. Ja se nadam da ćemo napokon biti možda i u punom sastavu. Lazar Rašić sutra dolazi kod nas, da se priključi. Vuk Živanović je dobro, njegova zadnja loža odlično i bit će sigurno u sastavu. Imamo 3 dana da vidimo u kakvom je stanju što se tiče treninga. Iskasi Stanović najverovatnije će biti u sastavu. Treba sutra da ima još jednu kontrolu i doktori da kažu zadnju stvar o njegovim lečima. Zbog Mitića smo zvali prijemno odeljenje da primi infuziju. Njega nisam spomenuo, ima stomačni virus, da kažem, sinoć nije spavao, kao što ste rekli, zvali smo prijemno, vidit ćemo, nadam se, Nemanja je hrabar dečko i voli ovu košarku, ovaj grad i ovaj klub, tako da će sigurno biti u sastavu. Ja sad rekli smo o njima, prošle subote je bilo kako je bilo, ali ovde u našem kopu ne smemo da gubimo. Tako je, znači prošle subote smo odigrali jednu izuzetno dobru utakmicu, da kažem, znači bili smo, u jednom elementu smo čak pobedili koju ni jednu ekipu nismo pobedili, tu smo napredovali, to je u skoku protiv fizički dominantne ekipe gdje imaju dvojicu preko 2.10 i preko 2.5 još dvojicu, tako da je bilo teško boriti se sa skraćenim rosterom, bili bez Vuka, bili bez Skansija, bez Rašketa, da kažem. Izuzetno su se dobro pokazali drugi momci, tako da smo mi iskoristili utakmicu da proširimo našu rotaciju. Sad kad se vrati, bit ćemo još teže za branjenje, bit ćemo još bolji u odbrani i nadam se da idemo uzuzno po takvi. E sad, ajde, ja o tome nisam znao, tako da je moj neki pristup toj utakmici onako malo, da bih rekao, defanzivan. Igrali ste taj kup protiv Napretka, nismo ništa objavili, rekli o tome. Da ne bude nepravde, da ne ispadne kad gube, najavljamo, ali koliko vidim, ti si kombinovao tim. Tako, znači mi smo ove godine pod Košarkaškim savezom obavezne sve ekipe da igraju u Kup Srbije. Tako smo se mi priključili drugom stepenu, to je prvo kolo drugog stepena. Mi, pošto smo bile najbolje plasirane na regionu prošle godine, sve utakmice smo trebali da igramo na gostujućem terenu. Utakmica je došla u nezgodnom trenutku, da kažem, zato što se igrala utorak, u subotu imamo bitnu utakmicu. U dogovoru s upravom dogovorili smo se da se rasporedi minutaža svima podjednako, da vidimo ko je gde u trenutnoj formi od ovih mlađih, koga možemo da iskoristimo da bi prošarali naš sastav, da kažemo, u tome uspjeli, izgubili na kraju velikim rezultatom gde je Napredak želeo da ide dalje. Hteli su, igrali su do kraja agresivno, to je njihov deo bio, mi smo hteli da probamo, mi smo stvarili naše planove, oni njihove planove, tako da idemo dalje. Koncentrišemo se za subotu. Mi smo i u najavi ove nedelje rekli da nam je prioritet utakmica u subotu. Očekujemo u subotu punu halu kao prošli put i naravno da se radujemo ponovo. Tako je, pozvao bih publiku, našu najbolju publiku, da dođu ponovo u velikom broju, da i oni što nisu bili, da dođu ponovo da nas gledaju, zato što je mnogo Piroćanaca ovih nekoliko zadnjih 5 godina dolazilo i znaju da mi se bacimo za svaku loptu i da poginemo za svaku loptu i da je nama najteže kad gubimo i da želimo svaku pobedu i svaki koš na ovom terenu, tako da bih pozvao da dođu da nam pomognu u tome.